Ovde smo iz dva razloga. Znači, prvi razlog je da najavimo premijeru filma Zona Zafirova 2 u Pirotu, a drugi razlog je da se pohvalimo da smo kao grad dobili sertifikat od Srpske filmske asocijacije Film Friendly. Prvo, da kažem nešto o Zoni Zafirova 2. Znate da su početkom septembra meseca dolazila produkcija ekipe Zona Zamfirova 2, koja je u našem gradu, u muzeju Ponišavlja, u kući Malog Liste, snimala film Zona Zamfirova 2. Bilo je 72 ljudi, članova produkcijske ekipe Zone Zamfirova 2. Mi kao grad smo učestvovali u koprodukciji filma, zajedno sa ostalim gradovima iz Srbije, kao što su Beograd, Senta, Valjevo, Niš, Vranje, Surdulica i Novi Pazar. Svi ovi gradovi su faktički koproducenti filma, mi smo financijski pomogli snimanje filma i sada imamo sa ostalim pomenutim gradovima privilegiju da predpremijera filma bude u našem gradu, pre zvanične premijere filma koja će biti 24. januara u Samrad centru u Beogradu, tako da će Piroćanci imati privilegiju da prvi odgledaju film Zona Zafirova 2. Ovoga puta hteo bih da se zahvalim u ime grada koji je finansijski pomogao snimanje filma, takođe i mnogobrojnim javnim preduzećima i ustanovama grada koji su takođe pomagale snimanje filma. I takođe da se zahvalim mnogobrojnim privatnim firmama koje su takođe financijski pomagale snimanje filma i naravno statistima kojih je bilo oko 30-ak koji će se pojaviti u filmu. Drugi razlog zašto smo ovde, da kažem da se pohvalim u ime grada, da smo od Srpske filmske asocijacije dobili Film Friendly sertifikat, koji podrazumeva jedno prijateljsko poslovno okruženje za snimanje kinematografskih dela stranih i domaćih produkcija i takođe i TV produkcija. Srpska filmska asocijacija je krenula sa projektom uz finansijsku pomoć Evropske unije i USAID-a, a uz logističku pomoć NALED-a i SIEPE, u formiranje, odnosno standardizovanje procedura koje mnogobrojne lokalne samouprave treba da ispune, takođe i institucije države i javna preduzeća, kako bi ispunili uslove za privlačenje kinematografskih dela što domaćih, što stranih. Pirot je to ispunio, a te standardizovane procedure obuhvataju i olakšamo izdavanje dozvola, tačne vremenske okvire za koje vreme treba da se izdaju te dozvole za snimanje filma. Definisali smo naše sertifikovane lokacije gde bi potencijalno mogli da se snimaju filmovi i takođe tu je definisano je koliko tačan cenovnik koji smo propisali za izdavanje tih lokacijskih dozvola. Da kažem da smo među 10 gradova u Srbiji koji je dobilo taj sertifikat. Takođe da kažem da je Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije dobilo sertifikat i takođe je javno komunalno preduzeće Zelenilo Beograd. Od snimanja filmova Srbija je imala direktnih stranih investicija u 2016. godini oko 50 miliona eura. Samo da napomenem da je budžet koji država Srbije izdvaja za kulturu isto toliko, oko 50 miliona dinara, pa da samo naglasim koliki je značaj da stvorimo uslove da dođu strane produkcijske kinematografske i domaće kinematografske kuće u našoj zemlji pa i u našem gradu i da naglasim da su velike finansijske koristi od svega toga i naravno na taj način povećavamo naše turističke i privredne kapacitete.